Danas, dakle, imamo zadovoljstvo da predamo na upotrebu novi balon ovdje na bazenu u Dudovoj šumi. Vi znate da je veliki broj naših sugrađana koji posjećuje ovaj sportski objekat. Projekcija je da je preko 30.000 naših sugrađana posjetio ovaj objekat u godinu dana. Stari balon koji smo skinuli ovdje je postavljen davne 1993. godine, dakle tačno pre 23 godine, bilo je krajnje vrijeme iz mnogo razloga da ga promenimo i da obezbedimo novi. Mislim da je ovo jedna lepa vest za veliki broj naših sugrađana koji se rekreativno bave plivanjem, za veliki broj vaterpolista, igrača naših sportskih klubova. Ono što je značajno i što želimo ovom prilikom da istaknem jeste da je sada i bezbednost onih koji borave na ovom bazenu mnogo veća. Novi balon je multifunkcionalan, ima dvoslojnu membranu, što znači da je cirkulacija toplog vazduha konstantna na cijeloj njegovoj površini i da je jednostavno nemoguće da se snežni pokrivač, a zima je pred nama, da se snežni pokrivač zadržava na njemu, tako da svaki snežni pokrivač koji bude padao automatski se i topi. S druge strane, važno je napomenuti da ćemo ovim novim balonom ostvariti i značajne uštede, što u električnoj energiji, što prilikom zagrevanja bazena, odnosno vode u bazenu, vazduha ovog bazena i do 50%. Dakle, multifunkcionalan, garancija je na 10 godina, vrijednost investicije je 10 miliona dinara i s obzirom na uštede koje ćemo ostvariti, mislim da će se uložena investicija veoma, veoma brzo vratiti nazad. U svakom slučaju, bilo je krajnje vreme, verujem da će danas, kao što sam rekao, veliki broj rekreativaca, svi korisnika ovog sportskog objekta biti zadovoljni. Veoma ino puno još upravo da renovira svoj galo osvijenika, tako i šafa pročupao švitverde i medence u dolonja. Ostele ne studiju, budu u svijetu tamo gdje kupili švitverde i medence u dolonju, kako je onda se na financu na švitverde, bez sreze drigi, bolu ono svoj snatalo prvone, bez sreze da išu pijanju šadu u švotneki. Z ugolom bez sreze išli do sobotu i informaj zlog tamo gotov, kizmi ljudi na dok je vrde neko bolu ono ko bez sreze išle. Pisom to mekto korita šutu, dola prednju šutu, to je izesko megspolulni, hiszen tudjuk, hogy a balon látszik itt helyszínen is, hogy átvilágítva van, tehát defektorokban megvilágításához a nappali órákban nem kell felhasználni őket, ez annyi felül 50%-os energia megtakarítás, illetve a régi balonnak volt egy hiányossága is, hogy különböző tépet állapotban volt már egyes kettős helyeken, én ugye az energiatakarékosság szempontjából, a gázfűtés szempontjából több illatlanos költségeket idézett elő, az átvetkező időszakban 30-40%-os megtakarítást tervezünk itt a gázfűtés téren is. Ami örömünkre szolgál még, hogy a projekciók szerint tudjuk, hogy 30 ezer polgár látogatta a Sétverdi medencét, amíg elég múltra tekint vissza, és ebben a pillanatban azt gondoljuk, hogy az útvonalon átadásával még több polgár örömére fog szolgálni. És természetesen az a szabadkai önkormányzat számára is egy kicsit. Hogyha zselét, én mám olyan fotográfiú balóna sztára. Módban. Kapni is glézol, akkor zselét, hogy a kádirelet, hogy a fogadat nem. U ime jednog komunalnog preduzeća samo da izjavim da zaista se radujem u novom balonu. Kao što su i prethodni govornici rekli, znači najveća stavka jeste ta ušteda koja će se desiti i ta sredstva ćemo naravno moći da usmerimo negde drugde. Ono što je isto važno se naglasiti da nikakvo poskupljenje znači ulaznica, niti promjena u radnom vremenu se neće desiti. Balon počinje sutra redovno radi, tako da očekujemo zaista neki veći priliv naših građana, jer uvijek kad je nešto novo, naravno da je to interesantno, tako da se nadam da će ovaj objekat zaista još više naših građana privući. Temperatura vode? Temperatura vode je konstantna, znači 26, spojna temperatura će biti oko 27, znači ta spojna temperatura unutrašnja uvijek mora biti veća od temperatura. Da bi se ostvarilo što. Kako